Parastao sam u porti Srpske pravoslavne crkve Svetog Ilije u Staroj Pazovi, gde je sahranjen sveštenik Simeon Ranicki. Počelo je obeležavanje dana i jedne decenije postojanja osnovne škole koja nosi njegovo ime. Ova obrazovna ustanova je počela sa radom 1. septembra 2009. godine, a svoj dan proslavlja kao podsjećanje na 1. oktobar 1896. godine, kada je Ranicki stupio na svešteničku dužnost u Staroj Pazovi. Usledio je svečani program koji su pripremili učenici sa njihovim nastavnicima. Kažu da mnogo vole svoju školu. Ova škola je najbolja škola, ja mislim da nema bolje. Mislim da je ova škola lepa, da ima sve ukrase i da u školi ima sve što nam treba. Mislim da je škola odlična i jako mi se sviđa i mislim da će deca sve da nauče i mislim da trebamo što više da učimo. Ja sam pravi jedan spot zajedno sa svojim razredom i to. Igrala smo šah tu i bila sam na koru i zabavili smo se lepo. Direktorka Slađana Bursać je uručila zahvalnice saradnicima i prijateljima škole, čija je vizija pre 10 godina bila da budu škola otvorena za nove ideje, timski rad i da im rad sa decom bude najvažniji. Nama su deca centar razvoja svih ovih 10 godina. Za 10 godina postali smo top 10 škola, jedna od 10 najboljih škola teritorije Republike Srbije. Zatim izabran je od strane predstavnika Ministarstva prosvete, Zavoda za vrednovanje, za posetu predstavnika evropskih zemalja, ocenjena eksternom evaluacijom ocenom 4 i u narednom periodu planiramo i dalje da radimo na stručnom usavršavanju, digitalizaciji. Za sada smo u projektu digitalne učionice 200 škola. U školi je trenutno 530 učenika raspoređenih u 23 odeljenja, počeli su sa 16 odeljenja i 320 učenika i kao najmlađa škola u opštini Stara Pazova trude se da idu u korak sa 21. vekom.